Zdravo drugari, Čigralište za vas danas čita jednu priču iz Disneyevog izbora, petominutne šašave priče. Odabrale su je moje ćerke Petra i Martina i nadamo se da će vam se dopasti. A zašto je priča šašava? Saznaćemo uskoro. Biće na kraju jedan specijalni zadatak za vas. Snežana i tri diva. Jednoga dana, duboko u šumi, Snežana je naišla na neobičnu kolibu. Unutra je zatekla tri diva koji se oduševiše malenom gošćom i odmah je pozvaše da im se pridruži za večerom. Najmanji među njima pomože princezi da se popne na njegovu stolicu. Trebaće ti jastuci, reče. A evo i malog tanjira i čaše. O, hvala vam, zadivi se Snežana. Tako ste ljubazni. Sjutradan princeza ispriča patuljcima sve o svojoj pustolovini. Jesu li strašni? Upita stidljivko. Ni najmanje. Morate da ih upoznate, kaza Snežana. Već narednog dana princeza je organizovala zabavu na obližnjoj livadi. Da bi se njeni novi i stari prijatelji upoznali, smislila je jednostavnu igru. Svako bi trebalo da ukaže na neku sličnost između divova i patuljaka. Obožavam igre, zakikota se uče. Snežanini prijatelji najprije otkriše da svi imaju po dva uva. Baš tako. Ubrzo su otkrili da svi imaju i noseve. Izgleda da ipak imamo dosta toga zajedničkog, promrmlja ljutko. Još kako imate, reče Snežana. I to nije sve. Svi ste vi, moji dragi prijatelji. Eto, drugari, nadamo se da vam se današnja priča dopala. Očekujemo vaše crteže, a onaj posebni zadatak koji smo pominjali bio bi ovakav. Molimo vas da uz pomoć svojih roditelja vi pokušate da snimite jednu šašavu, izvrnutu, neobičnu priču za nas. Evo, mi ćemo vam dati primjer kako da počnete. Tada jedan elegantni konj pokuša da zajaše princa i sve to dok su prolazili kroz šumu kuda je upravo proletjela dobra vila na šarenoj metli. Eto, drugari, shvatili ste. Priča treba da bude šašava, neobična, izvrnuta, a vi možete sami odabrati temu. Hvala vam i do sljedećeg slušanja. Pozdravlja vas Čigralište. Ćao, drugari.